I Jester Raja iz Ranoga kraja i danas ćemo igrati Geometry Dash World. U prošloj epizodi smo kucali one kodove. Subscribe i like ako želite više ovakvih epizoda i gameplayeva. Koment ako nešto želite da mi kažete. I share ako vaši prijatelji nisu stavljeni da vide ovaj video, a želite ga vide, a i ne moraju, znači slobodno. Danas ćemo da radimo challenge, da probamo sve ove levele da odradimo iz prve, znači Payload, Beast Mode, Mašina, Years i Frontlines. Znači probat ćemo iz prve, pa hajde da počnemo. Ja neću da pričam zato što hoću da imam koncentraciju, jer baš i treba za ova dva predzadnja. Tako da hajde počnemo. Joj, stalno reklamiraju nešto. Evo, Mašina, treći. Idemo četvrti, Years. I zadnji, Frontlines. Oh my god. Oh shit. Evo ga ljudi, odradili smo sve iz prve.